Dobro veče. Ma neću bre da se žalimo, Šljiviću. Hoću tužbu. I to tužbu hoću UB poku. Pa to i kažu, to, ali tužbu hoću UB. A onda znači prijavu. Pa dobro, ja kažem hoću tužbu, on kaže prijavu, pa onda ali UB. Stigao sam. Gle ovo budalo. Pa rekli ste mi dođemo u ponoć. Pa gde da dođeš, ćerko? Na banket? Pa rekli ste mi ja se svečano obučem i da dođem na banket radi posluživanja zvanica u engleskom stilu. Kad sam bio mali, sviđala mi se jedna glumica, živi u Hollywoodu negde, pa sam ja mislio samo kako da dođem negde do nje. A ona nikad za takvu budalu nije ni čula. Blago bre ovom, ćerko, ne zadi šupaj, ne zadi živi. Ćerko, sine, ovo nije Brighton, ćerko. Mi smo pokradeni!